A u Višem javnom tužilaštvu u Zaječaru u ovom trenutku toku je saslušanje novih svedoka u slučaju ubistva male Danke Ilić. U sudnici je bila i koleginica iz Istočne Srbije Vesna Jović, koja nam se u ovom trenutku uključuje u program. Vesna, da li su poznati iskazi ovih svedoka i da li su doneli neke nove detalje? Dobar dan, evo, upravo u ovom trenutku je iz Višeg javnog tužilaštva izašao i treći svedok koji je dao svoj iskaz, a to je Dalibor Jović iz Bora, koji je u tom trenutku kada je mala Danka nestala džogirao pored deponije na Starobanjskom putu i tu je zatekao sumnjičene za ubistvo Srđana Jankovića i Dejana Dragijevića. U ovom trenutku ne mogu da saznam šta on govori novinarima, ali pre njega tužilaštvo su napustili komšije iz Banjskog polja, dakle porodica Trajković, Živanka i Rade, koji svoju kuću imaju pored Pojate sa koje je nestala dvogodišnja devojčica pod čudnim i misterioznim okolnostima. Na naše pitanje kako je protekao njihovo davanje iskaza, bili su pomalo uznemireni, zbunjeni. Rekli su da ništa teatralno nisu imali da kažu osim onoga što su rekli novinarima i tada kada je dete nestalo. Dakle, da su se nalazili u bašti iza kuće, da su radili, kopali po bašti, da ništa čudno u tom trenutku nisu primetili niti videli. Na moje pitanje je kako se Rade Trajković osjećao u prisutvu roditelja Ivana i Miloša koji su se nalazili tu i u prisustvu osumnjičenih Dalibora Dragijevića i Srđana Jankovića koji su iskoristili svoje zakonsko pravo i prisustvovali ovde dovedeni su iz pritvorske jedinice. Rade Trajković je rekao da će to ostaviti za sebe. Da li je nešto krucijalno izneto što će biti od izuzetne važnosti za dalje tok istrage i dovesti možda istragu do kraja, saznaćemo nešto kasnije. Vesna, ako se novi svedok nalazi tu oko vas, ako možete da probate da do njega dođete, a također ste pomenuli prvo osumnjičenog za ubistvo dvogodišnje devojčice, pa jedan od njih je preko svog branioca podneo zahtev da ponovo iznese svoj iskaz u tužilaštvu. Zbog čega i da li se zna kada će se to dogoditi? Da, Dejan Dragijević, koji je priznao zapravo zločin da je malu Danku Ilić golim rukama zadavio nakon što su je on i Srđan Janković službenim automobilom udarili u Banjskom polju. Preko svog advokata on je uputio zahtev za ponovno saslušanje i davanje iskaza. Kada će se to dogoditi, iz Višeg javnog tužilaštva smo saznali da još uvek nije određen datum i da će to biti nakon godišnjih odmora. Ja mislim da je na njega uticalo to što je svoj iskaz i promenio i drugo osumnjičeni Srđan Janković 19. juna. On je zajedno sa Dragijevićem po hapšenju, odmah kad se to desilo, priznao zločin u policiji, nakon toga se branio ćutanjem, a 19. juna je rešio promeni iskaz rekavši da devojčicu nikada nije video u životu i da na automobilu ne postoje nikakvi tragovi da se bilo šta dogodilo, a ustao i da ne osjeća nikakvu grižu savesti za ovakav monstruozni zločin. Hvala mnogo, Vesna, na ovom uključenju i na ovom izveštaju. Nastavljamo razgovor o ovoj temi. Moji gosti u studiju su Blažo Marković, predsednik Sindikata policijskih starešina Srbije, predsednik Pokreta Novi ljudi, Nova snaga Srbije, Rajko Nedić, glavni urednik Kurira. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Dobar dan. Evo, gospodine Markoviću, slušali smo izveštaj moje koleginice Vesne Jović i novi svedoci su se pojavili. Da li će njihovi iskazi nešto promeniti i šta? I otkud novi svedoci posle ovoliko vremena? Moram prvo na početku da kažem da ni na jedan način ne želim da na ovaj način bilo koju neku moje rečenice i bilo šta da se popularišem. Jednostavno želim da, jednostavno uvijek sam želeo da govorim ono što mislim i mislim što smatram da je istina. Ovo što će ova trojica svedoka neće ništa doneti za 3 meseca ili već 4 meseca koliko su već tamo njima u septembru sada trebaju da izađe. Apsolutno da neće ništa. Posle 3 meseca ovaj što je džogirao, što se očekivao, sad nešto spektakularno. Zašto do sada nije to sve došlo? Zašto nije sve to? A šta mislite, zbog čega?
Pa jednostavno to je taj popularizam koji hoće na taj način da eto nešto se čuju i da dođe kroz to. Ja sam još na početku rekao da to sve meni klizi i za njih dvojicu, klizi u 3-3-4 za lažne iskaze i tako dalje. I mislim da je to se i nazire i za to će jedino biti optuženi ako nema bioloških tragova. Meni je jako teško kad neki dođe ovde veštaci, to na neki način čuveni veštaci i pobijaju sami sebe onoga što ga žive, a to su ti biološke i ta veštačenja koji biološki dokazi i tako dalje, da kažu eto ne moraju da budu biološki dokaze, a mogu da budu osuđeni. Znači praktično idemo na to da ćemo na iskaz nekih ljudi reći ti si kriv ili ti si nekog ubio, onda više nemamo pravo. Znači sudija svaki koji bude taj vodio slučaj, za njega trebaju čvrsti dokazi, odnosno što kaže se neoborivi dokazi što će ukazati za njih dvojicu. Jednostavno ne znam, znači oni su za mene, oba dvojica su psihološki. Ja sam ovde i pred vama sam, bilo mi je jako teško da govorim šta se to izdešavalo. Svi smo ovde doživljavali teške trenutke. Međutim, stvari se polako, ali sigurno idu u nekom pravcu onoga što sam ja već i rekao i ono, 3-3-4, da ne kažem... Ostajete pri tom stavu? Pa, kako da ne ostajem, sve što kažem stojim iza toga. Znači, ja jednostavno ne želim sada da bi ja nešto što sam ja rekao da sada bude nešto ekskluzive. Ali, jednostavno, mora se ovo sve sačekati da se na jedan način i roditeljima ponovo budu na saslušanju. Što se mene tiče, kao policajcu, ja bi ponovo oko toga svega. Gledali smo ovde snimak, evo gledam i ovo što i gospodin Nedić ovde ima te sve snimke, što se sve kretanje, male Danke, sve to ukazivalo da dete koje nije napunilo 2 godine ne može ni stakle. Pa da li i do... Imamo i snimke i fotografije, ali Rajko istraga i dalje, čini se tapka u mestu. Jesu se pojavili novi svedoci, ali šta će... Prvo, gde je bio čovek koji je džogirao sve ovo vreme? Zašto se nije javio do sada? Druga stvar, šta će to promeniti u ovom trenutku istrazi? Pa evo, bukvalno ja gledam sad izvešte naše dopisnice. Očekujemo da svaku trenutku mi saznamo šta je rekao u stvari taj treći svedok. Za sada nemamo još informaciju, pošto je upravo... saslušanje u toku ili je već završeno. Naravno, prvo ono kad je kurir prvi saznao ekskluzivno da će onda se pojavi, prvo pitanje je naravno bilo zašto tek sada. Očekujemo, eto, za koji minut, nadam se da ćemo saznati šta je on izjavio, zbog čega se tek sada javio. A koji bi bio logičan odgovor? Zašto u ovom momentu? Pa niko ne zna. Zaista nije mi jasno zašto bi se tek sad javio, jer on, njegovo svedočenje može da bude između ostalog i ključno. Mislim, ako on rekao je da, vidio sam ih, a policija tvrdi da su bili u tom i tom trenutku tamo, da su zadržali minut i po, to je minus 40 sekundi. Mi smo ovde, da kažem, ponavljam još jednom, te zanimljivo je da li ošto je moguće tamo džogirati, šta je. To je neki put, to je u stvari put Bor, Banjsko polje, je 10 kilometara udalje, znači, od Bora i tu ima, znači, to je put, a ta deponija gde su i osumnjičeni pokazali policiji je označena strelicom iz gornje strane i tu isto ima jedan put. Znači, mogo je da se kreće dole, kolegije, novinari koji su bili tamo kažu da može sa puta da se vidi gore taj eventualno beli pick-up, to je službeno vozilo, tako izgledalo, znači nije to, ali tako izgledao automobil vodovoda gde su osumnjičeni navodno vozili dete i gde je zadavljeno dete. Ovo je ta deponija, ovo je taj put. Znači sad, da li je realno da je on mogao da vidi da je trčao baš u to vreme, to je bilo oko, ne znam, pola dva, dva tog 26. marta. Znači to sad neke naše analize, znači da se sa donjeg puta može videti deponija ako su oni tu bili, a prema, kako tvrdi istraga, oni su, znači, nakon napuštanja Banjskog polja, svega nekoliko minuta je trajala ta vožnja i minut i po je trajala njihova zaustavljena deponija i oni su nastavili dalje. To je jedno od, da kažem, ključnih detalja za koju policija, to jest istraga, se vezuje da su oni bili u tom trenutku na tom mestu. Eto, što se tiče današnjih svedoka, bračni par, ovo su naše neke mape još od 28.
marta, dva dana posle nestanka, i činjenica da u tom okruženju te vikendice, gde je majka dovela Danku i sina, da ima tu dosta objekata iz grada, iz komšiluka. Ovde smo zaokružili čak i jedan koji je bio jedne porodice, a među njima je i kuća te porodice Trajković, gde su muž i žena, znači, svedočili. I na osnovu toga oni su ponovili, znači, to i danas na saslušanju, znači, da su videli i majku koja je dovela decu, ali da su videli i oca i policiju koji su došli u tom periodu, znači, između pola dva i dva, kada je taj nestanak i prijavljen. Oni su samo praktično ponovili da nisu videli taj trenutak na navodnog udarca u devojčicu i nisu videli ovaj beli pick-up, ali su, znači, videli su i oca i majku i oca i pripadnike MUP-a koji su u tom trenutku, koji je već u istrazi naveden, da su ih videli tu. I to je njihovo saslušanje koje, da kažem, eto, ako su ponovili, a činjenica je da su izgleda ponovili, da je bitno samo da se zna, znači, da je u tom trenutku zaista majka došla s detetom i da su policija i otac došli, a kasnije se istraga nadovezuje da je policija i otac su sreli osumnjičeni iz JKP Vodovoda koji su išli u suprotnu smeru, pitali... Dobro, oni jesu ponovili i iskazali. Šta vam, evo, gospodin Marković? Pa nema, da kažem da sad nema ništa novo. Eto, oni se pojavili kao svedoci. A šta nam govori činjenica da je prvo osumnjičeni tražio svom braniocu da ponovo da iskaz? Šta nam to govori? Veoma ovako fino pitanje, ovako baš ovako da ste u policiji radili, pa znate kako je, raznorazni pritisaka je bilo na njih, svakom slučaju. I zato su ovaj se jedan branio ćutanjem, ovaj jedan drugom. U svakom slučaju mnoge stvari će se iskristalizovati malo kasnije kada to sve krene nekim drugim tokovima. U svakom slučaju kad budemo mogli da porazgovaramo i sa majkom od deteta, iskreno, da ne bi sada, kažem, neću ni na jedan način, već mi je to nekako jako teško da pričam. Ja sam ovde na početku rekao da je sat i koliko je, 20 minuta trebalo do granice. Oni su krenuli tek posle 2 sata. 4 sata je trebalo da se pojavi njena slika. Za 4 sata je mogla već da bude gde god hoćemo. Govorimo o maloj Danki. To mi je dalje nadu da je još uvek živa i da treba se oko toga i razgovarati. Gledao sam slike što je gospodin Nedić pokazivao ovde. Ovo više liči ne na džoging nego na planinarenje. Ja mislim da je on preplaniralio nego što je džogirao. Mislim, to su te neke stvari. Znači, i taj će gospodin svedok dobiti 3-3-4, znači lažno svedočenje, pokušava na neke načine da obmanje. Znate kako je, jako je teško, svima je teško u ovoj Srbiji da se to nama događa. Sada da mi ne možemo da takav slučaj rešimo, da smo sve kompletnu javnost uključili, sve smo živo uključili da bi se ovo rešili. Pokušavate i vi novinari da to rešite, da pomognete policiji u svim pravcima. Pa znate vi koliko je tamo policije bilo i da on sad je jedini video. Pa policija bi ga snimila dronovima da je prolazio, prošetao. Pre toga ovo, ne znam iskreno, i da posle 3 mjeseca on je džogirao. Ovo je nemoguće da je džogirao, ovo je planinario. Mislim, jednostavno se i na ovaj način uznemirava javnost. Ali kod nas može u suštini da dođe svako, eto i na sudu, da dođe, eto, to je nešto, taj popularizam što ja nisam želao, ako se sjećate da sam ovde govorio, da će se pojavljivati koje kakvi svedoci koji će govoriti, upravo zbog toga da bi došli, eto, malo u novinama, da bi, eto, neka pažnja bila, pa eto, ja sam bio i to je neoborivo da sam ja bio. A koji je to dokaz da si ti bio? Eto, ja sam trčao, gde si trčao, kokoza da si trčao, ne razumem kako se... Neko da je lažno svedoče, odnosno lažni iskazi, to je kažnjivo, je li tako? Jeste kažnjivo, apsolutno je kažnjivo do 5 godina, ali ne radi se o tome. Ovdje se radi o njegovom ličnom popularizmu, da se nešto čuje o njemu, jer na neki način mnogo bi ljudi želilo da dođe i da nešto kaže, da prokomentariše ono. I svako ima svoje mišljenje i svako ima svoju priču. Ja opet kažem, a evo vidim da se i gospodin Nedić trudi da jednostavno prenesemo ono što je istina i ono što vidimo našim očima i što prepostavljam. Sam snimak, ako vidite ono dvorište, ako vidite sve dete od 2 godine koje motoristika još nije razvijena, nije moglo za taj koliko je
njena majka rekla za minut i ne znam, za dva minuta, nemam pojma, ne bi mogla za pet minuta. Ali hajde da se vratimo na prvo osumnjičeno, namerno sam skrenula razgovor na tu temu. Šta bi se dogodilo Rajku ako bi on izmenio svoj iskaz? Gde onda to vodi? Pa videli smo, prvo samo zaboravio sam da kažem, na današnjem znači, svedočenju su tražili, obojica osumnjičenih su došli na njihov zahtev. I oni su znači prisutni danas u tužilaštvu. Također su i otac i majka nestale Danke tu. A također nova informacija je da nije još završeno saslušanje čovjeka koji je džogirao Dalibora Jovića, a da su komšije Tajković saslušani da je završeno saslušanje oko 11:30. Dobro. Znači on je i dalje se saslušava, to je krenulo oko 12, vratit će trebati još vremena. A što se tiče promjene iskaza, pa verovatno je i on kao i Srđan Janković koji je se teretio, znači on je rekao sam da je vozio i to je onaj dan kad je pokazivo na deponiji. Naš foto ga je uhvatio dan pre hapšenja, kada su oni pokazivali na deponiji gde su ostavili da je kada su vodili policiju. Da, kada su vodili policiju, igrom slučaja ga je sliko, pa smo tek naknadno saznali kad smo čuli ko je da je u stvari to zapravo on. Očigledno je, kao što smo ranije pričali, da je on sačekao, znači da je u policiji dao u prisustvu advokata tu izjavu koju je potvrdio i kasnije se u tužilaštvu branio ćutanjem, da je posle dva meseca tako to sve negirao. Sada se i Dragijević, kako smo razgovarali sa njegovom advokaticom, isto to želi, znači da podnoje zahtev. Taj zahtev još nije dobili odgovor, ali vjerojatno će tokom leta ili na jesen i on biti ponovo saslušan. I pretpostavio se da će i on, znači on može imati tu tri opcije ili da kaže da je telo, da svali, da kažem, skrivicu na Jankovića ili da negira kao što je i Janković. Također će se, kao i u ovom prvom slučaju, ispitati detaljno, naravno, za tužioca u ovom momentu su po zakonu morali da budu merodavno i taj iskaz i u policiji, i u tužiloštvu, i taj novi iskaz. Jel oni mogu da budu u jednom trenutku pušteni? Pa njima ističe pritvor po sili zakona za 6 mjeseci od hapšenja. Da, oni su hapšeni početkom aprila. I šta onda u septembru, posle septembra, ako ne bude ni dokaza do tada? Pa ako se ne podigne optužnica, oni mogu da budu pušteni, ali ima, mislim, do tada ima i nema vremena. Dakle, ajmo da oko toga rešimo. Ne postoji ni jedan biološki trag, nikakav trag ne postoji na vozilu, ništa ne postoji, ne postoji dlaka, ništa njena kosa, ništa se nisu pronašli, vozilo nije prano, kao možda se opere, ništa. Sve su veštačenja izvršena, biološka. Čekali smo ono, ako se sjećate, gospodine Nediću, ono veštačenje dođe, specijalno veštačenje iz Beograda. Ni tu se ništa nije dogodilo. Dakle, jednostavno, nema dokaza da je uopšte bilo u vozilu. E sada, ako želimo nešto, da nekome nešto uradimo i da ubedimo javnost, ako nema nikakvih dokaza, onda, iskreno da vam kažem, ja se bojim onda za svoju ličnu bezbednost. Kako ću ja sutra vozim auto, zaustavi me bilo ko od policije, imaju nešto protiv mene, žele me da me sklone neko tamo i ubaci mi kilo droge, natera me da pipnem, to je trag, jel tako? Da pipnem tu kesu, šta ti je ovo, dok te on zabavlja, tamo ti priča, ti pipneš i ti si završio. To je biološki trag da sam ja pipnuo golim rukama drogu. Mene više niko iz zatvora ne vadi. Jel' tako? I vas, sve ovdje u studiju, ako nema nikakav dokaz, onda šta će biti? Pa šta hoćete da kažete? Pa hoću da kažem da mora da postoji za sve dokaze. Ne možemo na te načine da postoji ako nema dokaz. Onda ćemo, samo će svaki peti ovdje građanin ući, evo droga, samo ćemo pronalaziti droge, kako kome smeta, ajde ti u bajbokanu, mi ćemo te natirati puškama da ti pipneš to i šta ćeš. Jedan onda tu neko ubije. Onda idemo u bezakonje. Znači za sve mora da postoji, za sve mora da postoji dokaz, validni dokaz, svi mogući dokazi, da ni jedna, uvek sam govorio, bolje 1000 krivih na slobodi nego jedan nevin. Kako god da su oni u tim prilikama, ovdje se nije radilo o nekome, ovdje se radilo o deteti i ubistvu deteta, pa smo ovdje pričali kako je raskomadana, pa je bačena, svašta se ovdje pričalo. Na kraju nema dokaza. Dobro, u ovom slučaju još uvek presuda nema, ali moram za kraj da vas pitam za još jedan slučaj u kojem je stigla i prva presuda. Reč je o slučaju Ribnikar. Pa Rajko, mi smo također pisali i na našem portalu i u novinama da je vlasnik streljane u kojoj je otac učio dečaka ubicu da puca osuđen, ali na 5 mjeseci. Pa jeste, on je sklopio dogovor o priznanju krivičnog dela. On je čak i rekao da je otac
ubica iz Ribnika, oni su dolazili da on insistirao da Mali puca, iako generalno, znači, deca dolaze u streljanu, ali im normalno zabranjeno da pucaju, i da je on insistirao da, ovaj, znači, jednostavno direktno je protiv, svedočio protiv Kecmanovića. Naravno, i on snosi tu deo krivice što je pustio i deto, što je streljano, a kamoli što je pustio. Pa zato se spekuliše sad i polemiše o kazni od 5 mjeseci. Ili pa to je, da vam kažem, sporazumno. Godinu dana, na nogice, ovaj, da sporazumno. Kad je sporazumni, tako bude, ali generalno sve ide na to da je, ovaj, naravno, najveća krivica opet na ocu. Jer je on ne samo što je obučavao dete, vidjeli smo i fotografiju, je da je išao i da je ga obučavao i u tim kampovima i šta ja znam, već da je nekoliko puta išao u streljanu i da je morao da bude svestan kada se to tako nešto desilo, da mora da preuzme i on deo krivice. Bez obzira što moj sin maletan, znači on ga je direktno dovodio u kontakt sa oružjem, vodio ga da puca, sad zbog čega ga je vodio, ne znamo da li da ojača, možda je smatrao da je to hobi ili šta već, ali svako bi drugačije sigurno razmislio da je o tome, znači 10 ljudi je mrtvo, deca, bio je masakr cela, unakaženi su sakaćeni, ne samo te roditelji, nego cela nacija, svi smo i dalje pod tim strašnim utiskom. Jednostavno mora da preuzme, mene začudila zaista ta nepostojanje nikakve mogućnosti da kaže ja sam odgovoran, jeste činjenica da sam vodio dete, nije se nadao, nije ga obučavao sigurno da to uradi, ali kada se već to desilo, međutim ono što je zaista nevjerojatno da oni da on sve vreme to negira, znači bukvalno svaljuje sad na, ne znam, školu ili tog čovjeka iz Streljane koji jeste mu ustupio prostor jer je vjerojatno godinama išao tamo i vežbao i toga ne opravdava i on je svoj deo, da kažem, pred zakonom završio, ali sve ide na to da za neku veću sigurnu zatvorsku kaznu i ocu tog dečaka koji je značajno doprinuo da dođe do tragedije. Hvala vam mnogo na današnjem gostu. I ovo sam teo samo da dodam. Ja uvek kratko, najkraće što mogu, nemojte mi tako. Ovo sam teo da kažem da evo i Ribnikar i Mladenovac je klasični primer terorističkog akta. Samo da znate. Dobro, hvala mnogo. Vežbali su svi, pucali su svi, uvežbavali su. Biće prilike da i to prodiskutujemo u nekoj narednih emisija.